ako jednu pasminu trenutno u Hrvatskoj drži nešto da postoji, onda je to ljubav prema konju. Međimurci vole svoje konje. To je nešto posebno i u nama iskonsko. To je nekakva posebna nevidljiva veza. Niko nije toliko lud da drži konja, a da prvo ne zna šta s tim konjem, baviti se tim konjem, znači prvenstveno moraš znati nešto o konjima, zatim ljubav.